Ej ti koji gledaš naš video, imaš 3 sekunde da lajkaš naš video. Ako ne lajkaš naš video u roku 3 sekunde, desi ti se nešto loše. Ako lajkaš, desi ti se nešto najljepše u životu što nikad nisi mogao sanjati. Znači, imaš 3 sekunde, idemo. 1, 2, 3. E, ti koji si lajkao video, tebi se desi nešto najljepše u životu. A ti koji nisi, šta čekaš? I obavezno se preplati na kanal. I lajk i subscribe. Šta da uradi? Svi lajk. Šta? Svi lajk. Svi lajk. Svi subscribe. Ti se zoveš Rexy, ti se zoveš Pepsi, ti se zoveš Lambi, a ti se zoveš Bambi. Malo, ajde igraj sa mnom sobom loptom. Šta što ti se igraš sa tim malim igračkama, ko mala beba? Ma neću, ja ću se igrati sa svojim igračkama, pusti me na miru. Pa aj si igraj sa mnom sa loptom, pusti igračke, neću ti niku uzeti. Haj dobro, sad ću doći. Ja se vraćam brzo. Tako, aj sad igraj sa mnom nogometa. Gdje sad meni baci malu loptu? Evo, sad će te baci loptu, nije nikakav problem. Eto vidiš, kad te udari lopta moraš biti jaka, nemoj biti mala curca da si igraš s onim malim igračkama. Moraš znati ovo ko i ja. Mala, haj brzo tamo, otišla je lopta tamo, haj brzo po nju. Aj, mene boli noga. Ma neka, nema veze, ode ja po loptu. Gdje su moje igračke? Šta ću sad? E, sad su ovo samo moje igračke. Ti su znači Rinku, ti Pinki, a ti Riki, Rinku, Pinki. E sad si ne možete svađati. Riki, nema se svađati sa Pinkim, a ti Pinki ne možete pišiti svađati. A izvini Boga, nisam mogla dodati u tvojim igračkama. Evo tebi Rinki Pinki, ja ću sebi uzeti Pimpeka. Eto smo se dogovorili. Ej ti, baš ti koji gledaš naš video, uzmi brzo lajkaj ovaj video ako želiš da ti poklonimo jednu od ovih igračaka, Larisa pokaže. Evo, kao što vidite. I obavezno se preplati na kanal ako želiš da ti pošaljemo ovu loptu na tvoju kućnu adresu, a tako isto i igračke. Znači, sve što moraš napraviti jeste lajkati naš video i preplati se na kanal. Jel' tako, cure? Tako je! To je bilo to. Ćao! Ćao!